U rejonu vojnog kompleksa Pasuljanske livade izvedena su konstruktorska ispitivanja i gađanja ciljeva iz prototipa usavršenog tenka M84AS-1 koji je u junu predstavljen u Tehničkom remontnom zavodu Čačak. Premijer i ministar odbrane uložit će se napori da svi srpski tenkovi ili najveći broj tenkova M84 bude modernizovan na nivo da može da koristi novu municiju i tehničke rešenja i da bude u stanju da se nosi sa bilo kojim tenkom u našem okruženju. Srbija je tenkovska sila, ali to ne sme da bude samo po broju, već mora da bude i po tehničkim rešenjima i posadi, istakao je ministar odbrane. Pomoćnik ministra odbrane je istakao da su usavršavanje tenka M84 i borbenog vozila pešadije trenutno dva najbitnija projekta modernizacije borbene tehnike Vojske Srbije za potrebe kopnene vojske. Konstruktorska ispitivanja modernizovanog tenka M84AS1 prema rečima Miloradovića su obiman poduhvat koji podrazumeva veliki broj modernizovanih i dodatnih podsistema na tenk, čija je namena povećanje nivoa zaštite tenka protiv najsavremenijih tipova protivoklopnog naoružanja, kao i povećanje situacione svesti, posade i opremljenosti komandira tenka. Osim komandno-informacionog sistema i odgovarajućih komunikacionih i računarskih sistema, tenk je opremljen i novom daljinski upravljanom borbenom stanicom, kojemu u borbi pruža znatno veći nivo zaštite i borbene efikasnosti. Poručuje da to nije kraj razvoja, jer se paralelno radi na fazi 2, označenoj kao modernizovani tank M84AS-2, koja podrazumeva još nekoliko novih podsistema koji će dodatno i značajno unaprediti sposobnosti naših tenkovskih jedinica. Ono što nije objašnjeno prilikom prezentacije konstruktorskih ispitivanja, što je eksplozivno reaktivni oklop M19 bio pokriven napunjenim vrećima. Da li je to dodatna težina koja je obezbeđivala da kocke novog eksplozivnog reaktivnog oklopa ne otpadnu prilikom dejstva iz glavnog topa 2A46? Vaše mišljenje molim.